Meni to ne treba, brate, ja imam naočare. Odbijam ga. A zato ne možeš da spavaš. Gledaj, ako nosim naočare, gledam u telefon, mogu da budem koliko hoću. A čim mi skinem sine, odmah posle pola sata mi se spava. Sine, neki lik me omašao sa revolverom i sad sam gubio. Ujebote, će vidjeti na klipu. Ajde. Ovo koki. Puci. Ajmo. Tišina bre, tišina. Pucaj! Eto ruka! Oh my god! Eto ga! Peder desno! Eto ga desno! Pucaj! Brate, niti ovo CSGO. Će te ubije, nemoj! Pikaj ga levo! Tišina bre. Šta? Šta ti je bre? Brate, nervirate me. Puci ga! Pucaj! U glavu! Brate, imao si free killove ovdje. Su ovo botovi. Eno ga, pucaj ga u glavu! Brate, quick scope! Ajde, ne verujem u tebe. Gdje u zid ciljaš bre? Pa da ga... Eto ga! Ubi ga, veruj, brate, neće... Glupi, ne može da ga Likuje. Brate, samo glupi. Tišina bre! Ne, levo! Čuje bre, čuti. Eno ga, ubi ga! Brate, viš da ti ne puca lik. Čekate, bukvalno da... Sad pikaj ga, sad. Levo, gore. Čuti. Desno. Eno ga, skočio je. Skoči iz kuće, veruj mi. Čuti, jesam ti rekao čutiš, Šta čuti ti ga. radiš tome jedno? Kako tu bio, brate? Pa ne čujem, a čuo sam ga da se šeta okolo, lik mi došao, nisam ga čuo zato što se vi derete ko konji tu. Brate, imao si full info. Maš info. Kakvi debili, sad bih pobio sve da mi se... Ajde. Sljedeći put ću prvo vas mutam pa onda... Ajde još jednom. Ajde još jednom. Ovo je bilo dobro. Daj, brate. Ne mogu, brate! Smokam li. Flaša ne. Brate, nisam gledao flaša. Pička. Sire! Koja je pozicija? Alo! Ajde, IKC. Eto gdje, doći će ti još jedan koki. Diži me, požuri! Brate, ima vremena, polako. Beži tamo u sobu. Beži bre u sobu bre. Brate, Što si došao bre, Aj još jedno, moramo brate. Kako da tepš neku likušu koju ne bi trebalo. i ona nikad ne pogleda taj klip. A zamisli postaneš popularan youtuber i ti zaboravio skroz na to. I ona to upotrebi protiv tebe na sudu i izgubiš kuću, izgubiš sve. Jesi čuo sad kako se čuva? Jesi ga čuo kako se čuva? Nisam. Brate, Kola čujem. Ja nemam rana tvrtki. Ubio sam ga! Nemoj da pišeš. Brate, snimljeno. kako te ne Ovdje mrzi? bi te majka. Ne brate, pa ja sam ti sad full postolni mod, znači u 7 minut ustajem, tuširam se sa hladnu vodu. I onda... Znaš kako iz tuštire se uzme, aj nemoj da me gaziš ako da. Sire... Uzme, obuče krvatu od... Brate, daj meni, ja ću ti dam 4. Ajde, sedi bre. Pušao si mu gume jebate živo. Kome? Kako mogu... Filipe, aj se sudarimo. Filipe, aj se sudarimo. Kako možeš... Kako možeš gume? Znate što si izbegao? Usro se, čekaj da ga udari.
A kako mogu gume se izbušu ovdje? Brate, moj motor je brži. Ajde bre, beži kući bre. Tam izbušim gume. Brate, nemam gume. Fuck. A nemaš gume, a? Idem ja po kola. Sad si te udario, nema šanse Tomač. Brate, ne mogu s ovim da idem po ovom asfaltu, znaš. Ajde, beži. Požuri, uskači. Požuri. Pičku materiju. Sedi ko si sedi. Ne! Brate, ubit ćeš me retardi. Sad ću te gađam bombom, samo sam healer. A nemam bombu. Ja moram da ga pogodim, moram. Sad ću to budem, aj na sneg pičku. Dadim! Leti prošao centimetar pored mene. Fuck, će da umre. Ču te ubijem, Andrija. Ajde vidimo ovo. Šta pucaš, Andrija? Sam Filip. Skinuo sam mu health i sad ću ga zgaziti. Filipe, sad ću te zgazim, nemaš vremena da se healuješ. Ti si priretitiran. Brate, ovo je mala drvena ogradica. Ovo ne može Pa se neće polomiti GTA, bre. sa koljem, brate. Ovo je sranje. Ovo pubu je moglo. Kakav retar će mu ubije? Bolje u Rickford da vozim. Drinking beer is my friend. Biblija skur. Ajde, daj meni da vozim, majke. Ček. Što je ovo lik neki? Ne, slučajno sam pucao. Brat, to da je peške, beši. Ajde. Čekaj da mu cijepam gume. Čekaj, cijepu gume. Opa. Kako si dospio ovdje? Sad ću da ga preturim, znači jebat ću. Čekaj da mu cijepam gume. Moj da me puti šater da gume se ti puti. Neću da te pucam. Ajde, ako te pogodim Filipe odavde. To je kupus, brate, šta je ovo? Kako ti mene vidiš, bre? Brate, sti ko sam ja? Beži, ja Ne, zaglavio sam se, pičko, šta me ubijaš, nisam teo da te ubijem, retari, upi. A nisi kurac, gledaj koliko si mi skinuo. Brate, gađao sam Filipa. Vidi po Filipi da umre, zora će gubije, zora će gubije. Neće. Čekaj, ajde idem. Nema me. Ovu, brate, ajde idi ti, ja se healujem. Neću vas gaziti. Ajde, idemo. Nemam helmet, brate. Pa zato što sam te pogodio u glavu. O, Više nisam ne. Meni kažeš nešto. Meni kažeš da si... upucao. Filip pucao, brate. Hoćeš, ti baci bombu, ja ti udarim, ti ganjem. Ajde. Pa te može dobro. Ajde, dođi. Brate, ovo će bude zanimljivo. On će ti baci granatu. Pa granatu, na tu sam i mislio. Brate, Dobro. čekaj, sanji. Sanji, moram da se približim malo. Pa ti meni baci... On ti baca molotov. Tačno sam znao. Nisam imao granatu. Idem ja, ali imam smoke. Opa. Šta kažeš, jer pobeđujemo ovaj game? Mogli bi vidjeti. Eno ga lik trči, puci ga. Gdje?
Eno ga sjeo je. Noko, mrtav to jest. Ok, aj ti drži desno ili levo. Ja ću... A ja ću Razumeš? ovo da ga... A, Tačno sam znao, brate. odakle? A levo pucali Sad, negdje. lista. Gdje možda bude, šta misliš? On je dole. Doći će vam s desne strane straditi. Pa te gledaj Desne me, i s leve strane će vam doći. gledaj ti levo, te gledam, desno i pravo, možeš pokrivam. Brate, 2 na 1 smo, idu kurac. Treba da ga rašujemo odmah. Ovo je gore nego 2 na 2. Eno ga! Bravo, To je to. bre. Evo ga. Brate, za klip. Šta imaš da kažeš za klip? Idemo bre! Idemo! Šta ti Svi imaš? sap na Ragnar.